Dobro. Gdje mi još tu? Gdje će mi? Ne znam. Dobro, na vez. Imam je pet svog prijatelja. Ono što on hoće ići s nama. Ali... Ej. Ej, Joj. George. Dobro. Uđi. Dobro. Aj, gledaj šta sam našao. Opet ove dvojice. Opet. E, pa sad šta? Ne. Jel vidiš u kojem sam odijelu i to? Da. E, pa ja i Jimmy idemo na mjesec. Mogu ja s vama? Pa možeš. To sam te došao i pitat. Ako hoćeš. E, Jimmy, evo novog. Za mjesec. Dobro. Okej. Okay. Jimmy. Hvala. Jel idemo? Da, idemo. Ne treba mi kaciga još. Da, ne treba ti još. Jeste li? Kako se ovo otvara? Gdje si? Evo ga, skroz. Ovo liftom gore. Ja skroz gore. I ja. Evo te. Jimmy, gdje si ti? Sad ću doći uskoro. E, još došli nešto vidjet. Gledaš ovdje aj. I... Čekaj, šta? Ovo nisam znao. Pa da, ovo je Jimmy-a raketa. Ne raketa. To je Jimmy-a raketa. Koliko on kaže da će nas ovo uzići gore. Možda. Tako on kaže. Jel da, Jimmy, ona će vas gore ustić. Da, tako je. Okej. Okay. Šta ovo? Mogu ja te vidjet? Okej, sad. Vi TV. Imamo TV, mi. Dobro. Šta ima ovdje? Ti, ništa. Ti to još provjer. Ovo je to nije. Nešto čudno. To je ovo. Te pomažite. Polje ćemo za 2, 19, 18, 17, 6, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, polje ćemo. Jesmo ošli? Da. Okej, spremite sve. A stavi rukavice. Jimmy, jesi siguran u ovo? Siguran sam. Dobro. Evo, sad putujemo na svemir. Ako spija šta je ovo, ovo je sala za spavanje kao naš, da se odmore. A šta ima skroz dolje? A skroz dolje. O, ovo vatra. Tu se upalio gori. Regenerator. Regenerator. Gori! Ne, to raketa polješće zato. Evo nas dvojica u našim odijelima. Dok sam ja u ovom. Vidim, ja sam vam molest. Jimmy je spušti u atmosferu. Nismo još. Dobro, ajmo. Nešta. Jes, dok.
Ljudi, nešto moramo jest dok... Dok ne jedem. Ne brinj, da se imam ja. Šta? Možeš vidjeti šta? Šta imaš? Evo šta. Jedemo dok ne uđemo u edersferu. E onda će se hrana raspast. Drž. Evo i tebi. Jedite to. Ja imam ovo. U, hrana mi se raspala. I meni. Oj. Wow. Okej. Okay. Idemo gore. Da vidimo. Yes. Evo ga ljudi. Ok ljudi, znači došli smo. Da. Jimmy je ovo... Jimmy je ovo san još od kad imao 5 godina, mi je rekao. Pa, to je istina, ali... Ljudi, na svemiru smo. Šta nemam ovaj lamp, evo. Istraživajte. Lampe, tražite nešto. Možda nađemo nešto na svemiru što je nemoguće naći na zemlji. E da, to istim. Vidio sam kako popeo gore, ovdje se možeš penjati, gledaj. Ovdje se možeš penjati, ovdje. Da. Da stvarno, može se penjati. Gdje je Jimmy još? Evo ga, tu je. Sada, sad sam ja nešto morao da idem. Ja idem tamo nešto provjeriti. Dobro, ja idem tu sa Jimmy da vidim. Gdje je Jimmy, ja kasnije dolazim. Gledaj ti ovo. Možda ovdje neki kamp da napravimo, ha? Ne treba. Ajde vi, tamo tražite, ja ću ovdje tražiti. Dobro. Jimmy je rekao da smo tu 3 dana, tako da... Šta je ovo? Ne znam, sam se našao. Ej, aj to ćeš da vidjeti što je Jimmy našao. Saču. Dobro. Gdje? Okej. Okay. Jimmy je našao ovo usred svemira. I vidi ovo. Bro. Tko je ovo sve? Pa neko mrtav. Vidi, tu je čak i onaj alien. Da. Šta? Da. Kamera da. Teški, aj vi tu pokušajte napraviti kamp, ja idem istraživat. Dobro. Okej, okay, Jimmy, ti si... Šta je to? To sam isto naš. To si naš isto. To je sigurno... Što ako? Je ovo bio čovjek, neko izvadio skeletona iz njega i pretvorio ga u ovo. Mislim da je to tehnički nemoguće. Ja mislim, ali čudno, još je tu i kamera. Šta kamera radi ovdje? Ej, George. Šta? Jesi ti zaboravio na istragu za Spy Lord? Nisam. Šta ti zaboravio? Okej, nema nikoga. Ej. E, tu si. Ajmo, čekaj, napravi kamp negdje. Pa rekao sam vam tamo da radite kamp. Dobro. Ok, Jimmy, radimo tu kamp.
tu su nam vreće. Što se ti rekao, tu 3 dana ostajemo. Da, 3 dana. E, ali ovo što smo našli. Jamie, ja mislim da nema gore stvari. Kjen je tamo negdje, dobro. Dečki! Šta? Ovdje nešto ima. Dobro, pratimo te. Jamie, ajde dođi, pratimo ga. Objasnite mi šta je ovo. Kopček. Se može otvoriti. Moje ima šta, daj mi osvijetli. Ali se može otvoriti ovo uopće. Yes. Ne može. Ovo je čudno. Kopček. Šta bi kopček radio usred svemira? Kamera i dve i jedna mrtva osoba. Znači, dve mrtve osobe. To nam je kamp. Ajte vi tu na spavanje, ja ću kasnije doći. Dobra. Ja, vidimo se kasnije. Šta je? Šta je to? Otkud ovo ima pištolj? Jamie, šta je ovo? Ne znam ja. Opa. Šta si napravila sa našim prijateljem? Šta je ovo? Jel' ovo pronaći njega? Pa da, ajde, nemamo ništa. Ako samo da je otišao tamo. Šta se s ovim grobom desilo? Možda je ovo... Što je to stvorenje izašlo iz ovog groba? Da, moguće i to. Gdje je taj? Okej. Okay. Sorry, ja si vozilo, a? Da, da se bojde. Šta je ovo živo još uvijek? To, će mi pomoć? I vi šta tu radiš? Gdje? Tu... Ne, nije. Evo te! Susrećao se bojao sa puno tih ljudi. Tako bar ja mislim. Okej, ovo stvorenje... Odmah. To. Jamie, ajde. Uđi unutra. Čudno mi je da ništa ne govori, a? Da, čudno je to jako. E, sad znam šta je kazna. Kazna je u grobu. Sad, uđu u grob.
Zaključaj sve. Ajde vidimo našeg prijatelja. Ajde, si ušao? Ok. A dobro, može. Ok. Ovdje ćemo se parkirat. A sad idemo našeg prijatelja, jel da? To je što sam ja pušku izvadio. To je nemoguće, ja pušku izvadio. Ti odi ovdje, možda tam nešto bude zanimljivo. Dobro je. Ti možda misliš da je ovo povezano sa tim stvarenjem? Pa da, najvjerovatnije da je. Gdje je on? Je da je to stvarenje ubilo možda? Da su ga oteli, što se desilo? Morat ćemo saznat šta se desilo. Šta? Nije ni tu. Živi. Ko je ovo? To je on. Šta sad? Kak da ga probudimo? Ne znam. Ček. Možda ima nešta. Možemo da ga probudimo. Evo ga. Prolivaj vodu. Čuo sam da to pomaže kad je neko tako nešto. Ajde. Što ti misliš, on od numera? Najnormalnije da nije. Šiv. Ček. Evo imaš ovo rad. Što se događa? Što je bilo? Ne znam, ja sam ovdje nešto gledao, samo sam se okrenuo, grob je bio otvoren, došao sam ovdje i nešto me udarilo. To je valjda bilo stvorenje koje smo sad vidjeli. Šta je ovaj grob? Pa ne znam. Unutra je sad to stvorenje. Jimmy, ja ću ovdje ostat, vi idite. Dobro. Ok, on će ovdje ostat, valjda će on tu nešto istraživati. Kao što vidiš, ovaj znak se odjednom pojavio. Fail. I tu ima puno stvari. Morat ćemo nekad skužiti šta se zapravo događa na ovom svemiru. Sad idemo.